i zdravo svi gejmeri, vlogeri i ja... Mogu da vas zamolim samo za malo pažnje, molim vas. Prva vest za danas. Dnevnjak. Dnevnjak je izbacio video koje se zove Obraćanje naciji X. Šta ima čudno oko tog videa? Video je izašao u sredu, što nije uopšte uobičajeno za Dnevnjak. Pokušao sam od svojih izvora nekako da izvučem sve moguće informacije koje sam imao i što se tiče toga samo sam saznao da sam zvao nju guilty pleasure. Skoro mi je suza krenula. Uglavnom, šta još ima tu zanimljivo? Ima... Hvala puno. Šta sam još saznao od svojih izvora jeste da je video skidan sa YouTube-a jednom ako ne i više puta. Iz komentara šta sam još mogao da zaključim jeste da je video kraći nego originalan video koji je bio izbačen na njihovom kanalu. Kraći je za nekih par sekundi i vrlo je moguće po komentarima da se zaključi da su tu spominjane jedne dnevne novine. Isto takođe i taj video se nije erovao na radioteleviziji Vojvodine. Ljudi tvrde da je moguća pretnja političkih ličnosti. Ko je pisao skriptu? Oprostite, molim vas. U svakom slučaju, dobar video. Ništa nećete zapamtiti šta ste sada videli i čuli. Pičkica. Tišina tamo. Kako ste ljudi? Ja sam vaš host No Sisa. Mislim, sad počinje video, jel da? Uglavnom, ljudi, šta se desilo, zašto sad pričamo, mi tu pričamo, zato što je dobio community strike i to drugi, a sa trećim se briše kanal i sad ja mislim da on ima neku restrikciju, upload ili tako nešto, ali svakako šta je Mivo uradio, izbacio je post na njegovoj Facebook stranici, najvažniji post ikada. Ovako, pošto sam dobio drugi community strike na kanalu, a 3 znači brisanje kanala, zamolit ću sve da šeruju moj backup kanal. Dakle, ukoliko mi obrišu, prelazim na novi kanal. Ne mogu da uploadam klipove 2 nedelje jer mi je zabranjeno upravo zbog tog strajka, što me je sjebalo jer sam mislio da se aktiviram na ovom raspustu jer imam vremena. Svako ko podeli moj kanal ima ogromno poštovanje od mene i bit će pozdravljen u klipu koji uskoro pravim, a izlazi za 2 nedelje. Kolegi youtuberi bi takođe mogli da pomognu jer koliko se ja sećam svakom sam pomogao i šerovao sam ga kada mu je trebalo. Kanal i link je tu bio dole. Uglavnom, mi ćemo taj link staviti dole u deskripciju, tako da ljudi obavezno posetite Mivetov alternativni kanal. Hajde subujte njegov Origigi kanal, što da ne. Takođe u vestima, šokantno foto video. Mislim da će mi opet trebati ova hemijska nakon što sam ovo video ljudi dođavola. Pričat ćemo malo o Jeleni Kruni. Znači na sajt www.sve.rs je izašla vest da je Jelena Krunić uhapšena sa drogom u gaćama. Oh ne, a omladina se ugleda na nju. Oh ne, dođavola. Kako to? Uglavnom, ljudi, nećemo puno nešto da pričamo ovde o Jeleni Kruni, stvarno nema potrebe da dajemo još više medijske pažnje, ali imat ćete dole link u deskripciji, tačnije da pročitate ceo artikl. Takođe, u vestima. Ok, ljudi, sad imamo jednu malo zanimljiviju vest, to jest vest za ljude koji žive u Kraljevu i u okolini Kraljeva. Uglavnom, ljudi, šta se dešava? Tamaruškica i ja iz vlogger community ekipe ćemo otići u Kraljevu u subotu 4.1.2017. godine za 4.2. izvinjam se, bože. Uglavnom, ljudi, večeras pratite moj YouTube kanal da biste videli ono gde će se tačno u Kraljevu održati taj skup, tako da ja se nadam tamo da se vidimo. Takođe, u vestima, ljudi, još jedna vrlo, pa da kažemo važna vest. Vlogger otvara novi YouTube kanal i on će se zvati Vlogger Gaming. Ok, ljudi, šta je to zanimljivo oko to Vlogger Gaminga? Pa jeste da dolazi onda do reforme na Vlogger Community kanalu, što znači da će biti sad uploadao neki drugačiji sadržaj. Ovde neće više biti streamova do duše, ali to važi tek od sledećeg ponedeljka, to je od 6.2. Da se ponovim, šta će to biti zanimljivo na Vlogger Gamingu? Pa jeste što ćemo zvati mnogo content kreatora da izbacuju sa nama i da snimaju sa nama klipove direktno iz Vlogger Office-a i ako želite, ako imate možda želju da snimate sa nama,
i ovo slobodno nam se javite na Vlogger Community Facebook stranicu, či imate link dole u deskripciji. Gadi! Uglavnom ljudi, neću vam odavati ništa ko će to sve snimati još za Vlogger Gaming, ali u ponedeljak očekujte prvi snimak na Vlogger Gaming kanalu, a što se tiče Vlogger Gaminga isto imat ćete dole link u deskripciji da se pretplati. I dame i gospođe, to bi bilo to što se tiče ovih dramatiju vesti. Ja se nadam ljudi da ste uživali s obzirom da su ovo baš bile ono foto, video 69+ vesti. Ali da ljudi, ako su vam se svidele, obavezno silujte to like dugme, iskreno, jer ono, sad ako nas Vučić ne ujebe... Radi do đavola! Propali smo, Tamara. Propali smo. Pazi, brišemo identitet. Prekidamo sa radom, ja vas napuštam. Ljudi, imat ćete novog hosta, Jovanu, našu macu, i vidimo se sledeće nedelje u isto ovo vreme, na isto ovo mesto, to jest na Vlogger Community-u. Mislim, ja ću gledati vesti, ja se nadam ako ostanem živ. A vi uživajte. Ljubi vas Isa, vidimo se. Ćao tamo. Kravata došla, vala da se obesi. Ajde da. Three days later. Siso? Stekli sam u kalendar, ovo je nešto što imaju. Siso? Siso? Siso?